Ono kad je bilo slavno, znaš. A, postao. Ovo ste mi dao ovo stvari da se ne vidi, da ste vidi. Evo je. Vidi, evo, ima za tebe. Nek, uzmite vi, nema veće. Ne mogu, evo, ne mogu, majke. Evo za tebe. Evo, dođi. Ako želite, nema veze. Evo, evo ti, gledaj. Uzet ćemo malo, evo. Zahvaljujem. Uzmi. Evo sad. U tri ide računati, šta? 3 minut 2. Dobro. Bijemo redom sve danas, je tako? To. Šta ima još posle, ima nešto? Pa ima, ima i u ovih sve možda će. Ja drugi, drugi vrati Come on!
Ne viče, ne sale, ne. Bravo!
Sada je 13. Kako je Dinamo završio? 1-0. A ja ću da je. Thank you.
Nisi igrača više, ali nema igre. Ajde, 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 ajde,
K'o da nemamo igrača više. Aj, nemoj. A? Jel moraš? Ođe, možda mi ostaviš ključ, bali. Ja sam ujutru tu. Aj, stoje nekad za ključe. Ne, javit ću me. Pa mogu. Ne mogu setiti. Thank you.
Pa ima 8-9. 8-9 regularno. Tako se je. Još jedan će biti. Thank you.
Regularno sad. Sire. Sire, da što si, kada volite.
Pa 3-0. Nisimo problema nekog. Ovo se sudi, još 10 minuta je to.